Pitate se onda zašto su prvi muhađiri imali veliku nagradu? Zašto je rekao poslanik sallallahu sallame Halid ibn Walidu, kaže, nemojte, kada je uvredio Abdurrahman ibn Aufa, kaže, nemojte vrijeđati moje ashabe, tako mi onoga uči ruci je moja duša da neko od vas uloži koliko brdo uhud zlata na Allahovom putu, ne bi, kaže, dostigao ni pregršt, ni pola pregršta onoga što su oni davali. Što su oni davali? Datule. Ne zlatu. Kako zlatu? Sve dao ječam. Pola pregršta ječma. Abdurrahman ibn Auf dao pola pregršta ječma. Ti dao brdo uhud, serija brda, dao ti se to zlata na Allahovom putu i opet sjediš i ti miskin, a on gazda. U nekim mustahređima se navodi rivajet u kome se kaže kada bi neko od vas svakog dana davao koliko brdo uhud zlata, ne bi dostigao, kaže, ni pola pregršta, niti pregršta koju je šta izvojio neko od ashaba. Pa je to odlika ashabima, velika odlika. Jer su podnijeli teret kad ga je bilo najpreče podnijeti. Nakon toga kada se uključio u islam, uključio se, nakon toga prišlo, la bereke, uzvam moje hajr. Ali niste vi isti kao oni koji su tako prije toga bili i koji su pomagali Allahovu vjeru u teškim momentima.